Večeras pijemo kafu sa čovekom koji je završio za doktora, a nema ni dan radnog staža kao doktor. Čovekom koji ima najkraći poslanički mandat i čovek koji nije prosperirao od politike. Poštovani gledaoci, dobrodošli u emisiju Na kafi sa. Pa generalno, da pričam ispred udruženja, ako je... Ako ćemo neiskreno... Ako ćemo neiskreno, ima. Se ne bih dao sebi luksus da tako nešto kažem, a pa vesno kod nas sve politika. Znaš i sama. Najvrednija stvar u nekoj protivrednosti novčanoj je ta diploma koju sam stekao, koju nažalost ne koristim, i onda sam lepo uzao, izvadio je. Našao sam je, izvadio, ukoričio, stavio u rami, stavio na zid. Našao sam nedavno neki NIN stari 74. godine i naslovna strana ovako, pap, stabilizacija. Znači, od 74. mi smo u nekoj stabilizaciji, tranziciji, demokratizaciji, transformaciji, znači mi ceo život prolazimo kroz nešto. Sada se zakačio. Tako da, kako se ovo zatvorilo, tako mi se ovo otvorilo. A dobro, mogu i oni mlađi što nemaju deca. Ali za roditelje s malom decom to je mnogo, mnogo komplikovano. Generalno, politika je za kreativne ljude. Mislim, možda u nekoj drugoj zemlji. Nova struktura ekonomije, sve se izmenjalo u tih 10 godina. Mi smo živjeli negde u Rikvirc, biti Boga, kada u prvoj petoletki. Da, završio sam kao narodni poslanik u Skupštini i tu sam završio svoju karijeru. Ti baš imaš pitanja. Lokalno ili globalno? I lokalno i globalno. Te noći nisam mogao da spavam kad sam to saznao. Da nije bilo par dobrih ljudi, ja bih bio posle toga socijalni slučaj. Mogu sam odmah pola imena kad izbrišem iz telefona. Znam na što misliš. Da. Da, mislim... Ajde da revidiram tu rečenicu. Pa to je bilo posle, ja sam onda kukurisao namjerno. Za inat, što bi se rekao. Građevinska firma Vlasina Cigda. Projektujemo i izgrađujemo porodične i stambene objekte po vašoj želji. Napravite dom po sopstvenom ukusu. Promotivne cene stanova od 550 eura po kvadratu u Vidovdanskoj ulici kod Nove pijace. Novo, najpovoljnija i najbrža legalizacija objekata u gradu. Građevinska firma Vlasina Cigda. Ćirila i Metodija bez broja kod hale sportova. Telefon 444477. Poštovani gledalci, gost večerašnje emisije je predsjednik Udruženja građana za podršku evropskim integracijama, Nenad Krstić. Nenad, dobro večer, dobrodošao u emisiju. Dobro večer. Ja sam lepo pogodila, predsjednik Udruženja građana za podršku evropskim integracijama. Fenomenalno. Kad smo već kod toga, ti si predsjednik Eurokontakta, od 2005. godine se baviš pisanjem projekata. Da. Do sada desetak realizovano. Mhm, onih značajnijih. A šta je realizovano? Pa ono na što sam najviše ponosan, realizovali smo kao udruženje dva projekta u okviru programa Exchange 3, program za lokalne samouprave, gde smo izradili i vodili realizaciju projekata u Koceljevi, u Butu su i dosta veliki projekti. Vrednosti oko 220 hiljada evra i dosta značajni za te opštine su bili prvi projekti koji je finansirala Evropska unija tamo, a pre nego što smo pokrenuli Eurokontakt, ta ekipa ljudi koja je to pokrenula je dobrim delom radila na Kruševačkom projektu u okviru programa Exchange 1 2005. i 2006. godine i to je isto bio prvi projekat za koji je Kruševac potpisao direktan ugovor sa Evropskom unijom, tako da su to onako najveći projekti koje smo radili i na koje smo dosta ponosni, jer raditi projekte po standardu Evropske unije je praktično najviši standard za projekte management, standard koji je prihvatila Evropska unija, i posle toga raditi projekte za druge donatore je mnogo lakše, mnogo jednostavnije, tako da na ove najveće projekte smo i najviše ponosni. E sad, mnogi bi rekli, pisanje projekta je dobar način da se uzme novac. Da li je to tačno ili ne? Pa, znaš kako, to mislim da je observacija onih koji se ne razumeju, ne znaju šta su projekte, i normalno na svakom poslu koji radite vi možete nešto da zaradite, ali rad na projektima ima i neke druge dimenzije koje nisu uopšte za podcenjivanje. Ja kad pričam sa mlađim kolegama koji tek počinju da
da se bavite im, ja im uvijek savjetujem, ako hoćete zaraditi novac, idite bavite se nekim biznisom. Raditi projekte da bi se zaradio novac nije neko rješenje, može i da se zaradi, ali postane druga komponenta, zadovoljstvo da ste vi kroz projekat sproveli neku promjenu i napravili neki konkretan rezultat, to je ipak zadovoljstvo koje na neki način i mene vodi kroz sve ove godine, da nešto konkretno radite, da nešto realizujete, što ostane iza vas. Ti se 9 godina baviš pisanjem projekata, mm-hmm. od 2005. Da. Godine. Koliko vremena ti je potrebno za jedan projekat da napišeš? Pa zavisi sve za koga pišete, za kog donatora. U principu najzahtevnije kada radite za, na konkurs Evropske unije, tu treba onako za dobar projekat najviše vremena u pripremi. Pa tako, ako se odradi sve kako treba, pa treba je bogam jedno 2 mjeseca. Mada može, normalno, kad je frka, kada je stiska s vremena, može da se završi za kraće vreme. A kada se radi projekti za domaće donatore ili za, uglavnom za domaće, potrebno manje vremena. Normalno, zavisi od toga da li već imate pripremljenu ideju, da li ste ispovezivali različite aktere koji treba da učestvuju u tom projektu. To najviše vremena odvuče upravo ta priprema. Posle sama realizacija, ukoliko posjedite tehniku izrade projekta, je dosta kraća. Ja se sjećam jednog projekta koje je radilo udruženje Evrokontakt bez predrasuda. O da, to je bio odličan projekat. To je i da li su ljudi promenili svijest poslije tog projekta o osobama sa invaliditetom? Pa kada pogledam sad, znači posle, pa evo već je prošlo 5 godina od kad smo završili taj projekat, čiji cilj je bio pre svega podizanje kapaciteta osoba sa invaliditetom njihovih organizacija i promocije njihova u javnosti. Generalno mislim da su neki pomaci napravljeni, kroz sam projekat, pa i ne treba očekivati da vi sa jednim projektom koji traje nekoliko mjeseci možete promijeniti sve, ali sigurno je priča o tome dospjela dosta ljudi, jer evo unazad 4-5 godina, što direktno, što indirektno, kroz kontakte, kroz saradnje sa nekim ljudima koji imaju odgovornosti, imaju moći, recimo jedan solidan broj javnih objekata kroz što su je adaptiran za pristup osoba s invaliditetom, i to nije odrađeno sistemski, da sad napravljeno neko sistemsko rješenje, nego su jednostavno neki ljudi bili upoznati s tim, ono što bi mi rekli, senzibilisani, i onda tako, povuklo se ovde, onda sećam se u ovoj zgradi Jastrevca, gde je sad više institucija, radili smo par godina posle toga jednu tribinu vezanu za zapošljavanje osoba s invaliditetom, i kroz tu priču tadašnji direktor Dragiša Ranković je inicirao i napravenu rampicu koja je premostila ta 3 stepenika, što je tako malo jednostavno, ali neko treba da se to uradi. Tako da tako, kroz te kontakte mi smo i uspeli da napravimo neki krug saradnika koji su svojim institucijama odradili to. Što tiče samog položaja osoba s invaliditetom, možemo diskutujemo o tome šta je urađeno među vremenu, ali stoji da neka inicijativa koja je pokrenuta još 2005. godine da se njihovim udruženjima omogući odgovarajući uslovi za rad je rezultiralo time da je pronađen prostor svojevremeno i adaptiran, nađeni su donatori, pa evo i posle završetka tog projekta u nekom periodu kasnijem je institucionalizovan taj prostor, osnovna institucija koja se baš time bavi. Tako da možete se kaže da nisu napravljeni pomaci, ali sprovoditi promjenu u društvu je često veoma sporo i zahteva dosta strpljenja i na kraju krajeva svesti da vi ne možete sa jednim projektom sve probleme da rešite, ali možete da inicirate, da zakotrljate neke stvari, da pričate sa nekim ljudima koji sutra dan posle nešto urade. Tako da generalno mislim da jeste pokrenuto. Mi smo radili 3 godine za redom istraživanja o postojanju arhitektonske barijere u Kruševcu i svake godine je bio vidljiv neki pomak, ali ono što je nažalost izostalo jedno stvaranje jednog sistematskog pristupa rješavanju tog problema, ali ok, mislim, zadovoljni smo, uređeno je nešto. Svi ti projekti su jako bitni za grad, koliko lokalna samouprava ima razumijevanje za to? I da li imate saradnju sa lokalnom samoupravom ili ne? Pa generalno, da pričam ispred udruženja, ako ćemo neiskreno... Ako ćemo neiskreno, ima. Pa mislim da u Kruševcu ni dan danas ne postoji
razumevanje, globalno razumevanje od strane ljudi koji kreiraju javnu politiku ovog grada za projekte, za projekti management, za to što radi udruženje građana. Tu i tamo po neko udruženje građana uspe da napravi dobre odnose. Mogu da pohvalim koleginicu Mirelu Milović koji vodi Palestru. Ona je stvarno uspela da ne samo da napravi odlične rezultate, internacionalne rezultate sa udruženjem koje predvodi, već i da stekne simpatije u krugu ljudi koji treba nešto da pomognu, tako da, recimo, da navedem kao primjer nekog koje je uspio da premosti prepreke, ali generalno gledavši, mi smo praktično do pre nekoliko dana, kada je izabran novi gradonačelnik, imali 4 gradonačelnika od osnivanja Eurokontakta i mogu reći da nigde nismo uspeli da nađemo na razumevanje za ono što globalno radimo. Znate kako, udruženje građana jeste nevladina, po prirodi nevladina organizacija, ali ukoliko hoćete napravite stvarno dobre rezultate u sredini u kojoj živite, ipak je potrebno razumevanje i podrška od strane onih koji imaju resurse za to. Generalno, recimo, većina udruženja građana u Kruševcu nema osnove za rad, nema prostorije za rad, nema sredstva da makar minimum održavanja za organizaciju obezbedi, recimo kancelariju, sekretara, tehničku opremu. I tu jeste problem što nešto ne postoji, razumijem, nije. Više puta smo bili inicirali da se formira neki centar za nevladine organizacije, gde bi određen broj organizacija za koje bi grad procenio da su od interesa, mogu da nađu taj neki minimum za rad. Jer znate, kad imate projekat, vi onda možete i da platite one koji su vam potrebni da je to funkcionisalo, onda dođe period kada nemate aktivne projekte, kada jednostavno ne prolaze projekti kod donatora i onda većina udruženja se svede na volonterski rad koji uleže u našoj osnovi, ali znate vi onda ne možete da postignete rezultate. Nama se dešava i da ljudi koji steknu iskustva kroz rad na projektima ili koji prođu edukacije za pisanje i izradu projekta uđu u egzistencijalne probleme, jednostavno odu, zaposle se, odu van Kruševca i onda ono što bi trebalo da predstavlja osnov za održivost, to je neko znanje kod ljudi, nažalost posebno bude iskorišćeno. Tako da generalno u Kruševcu je, kako mi kažemo, civilni sektor, organizacija civilnog društva, nevladni sektor je generalno slabije razvijen. Posljedica toga može da se vidi ako se pravilno gleda. U sredinama gde je civilni sektor razvijen, pomaci se vide. Znate, sve što se dovuče, sve donacije koje se dovuku, u neki grad one ostaju tu i neko ko nekom projektu zaradi, on sutra nam potroši taj novac ovdje u gradu, ode do prodavnice, ode kupi nešto, misli, taj novac ostaje tu i treba to na taj način posmatrati. Nije bitno ko što se radi, već ko kakve promjene sprovede, a normalna stvar, svako ko se malo razume ekonomiju, zna da novac u neku sredinu mora da stiže, jer onda toga se pravi neki zamec. Ja sam pristup prezentacije u Narodnoj banci Srbije o održivosti civilnog društva i tamo je prezentovan podatak da u Velikoj Britaniji 1% ljudi radi u civilnom sektoru. To je otprilike za Britaniju 600.000 ljudi. Sad vi zamislite kad bi u Kruševcu recimo 1.500 ljudi živjelo toga, koliko bi to bio stimulus za mnoge druge stvari. Tako da se vratim na ovo tvoje pitanje. Ali lokalno samo upravo ima razumevanja? Generalno ne postoji neko dublje razumevanje. Tako da vidjet ćemo sad kako će biti sa novim gradonačelnikom. Da. Ne kažem da nije postojala dobra volja kod svih. Mislim, ne bih dao sebi luksuz da tako nešto kažem, ali uz volju treba malo i razumevanja i treba konkretne podrške. Makar za neke stvari koje ne koštaju, a koje bi, recimo, nama dosta značile za rad. Tako da situacija je takva da imate malo organizacija koje duže rade i koje su neke efekte mogli da postignu ovde. E, se vratim jedan dan, da je sad na 95. godinu, ti si 95. godine završio medicinu, doktor opšte prakse. 94. da. Davno beše. Davno beše, a nije radnog staža kao doktor. Pa dobro, nije baš. Da nisam imao ni jedan dan, ali... Pa generalno, da. Ako smo u stažiranje. 95. godine je bila situacija kako je bila. Ja u Beogradu nisam mogao da opstanem, jer to što sam zarađivao dok sam bio na stažu u kliničkom centru, mi je tamo bilo koliko sam trebao stan da platim. Nije lako u Beogradu opstati finansijski ako nemate neku podršku i onda sam se vratio u Kruševac. A tada je situacija u zdravstvu bila
jako loša, vrlo politizovana, ja to sebe nisam vidio i onda sam krenuo nekim drugim putem. Ali posle 30-40 godina sam se posle vratio u zdravstveno osiguranje, gde i danas radim, koje je opet dosta povezano sa onim zašto sam se školovao. Dosta se promenilo ovih 20 godina. Ali, kako nisi bio podoban, valjda u zdravstvu treba da rade ljudi koji su se školovali za to, ne koji su politički podobni? Pa resno, kod nas je sve politika. Znaš i sama. Pa znam i sama, ali opet ti ljudi... Čak je sad, imam utisak, više politizovano nego ranije. Jer onda je bila jedna dominanta politička stranka i bilo je malo jasnije. Sad imate više strana koje se dosta smenjuju na vlasti, svuda je bitno i da bi se zaposlili, nažalost, sad u ovoj situaciji gde imate ovakvu nezaposlenost kao što je kod nas. Vi morate imati neko da vas gura, čak nije bitno ni gde se završi, koliko ste prosek imali, već ste to da će neko moći da vas gura. I to dosta, nažalost, deluje destimulativno na mlađe. Mislim, mnogi jednostavno neće da uđu u politiku. Smatram da je dovoljno da ono što znaju bude njima preporuka za dalje neki rezultati rada, ali nažalost to u praksi... Je drugačije. Da. Da. Da li ti je na neki način žao što si, eto, godinama se školovao za to zanimanje da budeš doktor i onda posle shvatiš da bez politike ne možeš taj posao da radiš? Da li ti je na neki način bilo krivo? Pa jeste. Ja jedno vreme nisam ni znao da bi se nalazi diploma uopšte. Znači, negde sam je ugurao tamo, pošto sam posle položen državnog ispita krenuo da se bavim privatnim biznisom i za koje nije bila potrebna diploma. I onda u nekom momentu sam slušao sam neku emisiju koliko diplome vredne, onda sam u nekom momentu shvatio da vrednije od svega što imam, ove što sam nasledio kuću od roditelja i drugih stvari koje sam imao, najvrednija stvar u nekoj protivrednosti naučeno je ta diploma koju sam stekao, koju nažalost ne koristim, i onda sam lepo uzao, izvadio je, našao sam je, izvadio, ukoričio, stavio u ram i stavio na zid. Eto, mislim, bakar tu da me podseća na taj period života. Ne mogu da kažem da mi nije krivo, ali medicina je specifična, zahteva da se stalno u tome. Ne možete malo da se bavite medicinom, pa malo da se ne bavite, nego potrebno je mnogo iskustva za koje treba kontinuitet, treba posvećenost, treba da možete da zaradite to posla dovoljno da samo to radite, a to nije bio slučaj, niti dan danas slučaj. Čak i većina lekara koji samo se bave medicinom, oni moraju da imaju dodatne angažmane da bi mogli da žive životom kako je bio očekivan jedan lekar, da bude posvećen samo tome i da bude dobar u tome što radi. A čim imate materijalne probleme, čim dođete kući i susretnete se sa tim da nemate novca da deci kupite nešto ili da nabavite nešto što vam treba za kuću, vi onda uđete u problem, znači onda vas se misli usmere od toga što bi trebalo da radite, usmere se u drugom pravcu, kako da zaradiš novca, kako da dođem do rešavanja tog problema i onda već to... I onda pacijenti trpe. Pa, generalno da. Ali ti si imao priliku kada je G17, stranka G17 plus bila na vlasti, imao si priliku da tada uđeš u zdravstveni centar, da radiš kao doktor, kod čega nisi? Pa da, imao sam prilike i pre. Ali, pa shvatio sam već posle 5-6 godina kako sam bio odvojen od medicine da bi ja praktično morao ponovo sve od nule, ponovo da naučim neke stvari i da bi se suočio s tim da bi mi na neki način konkurencije bili oni koji su mlađi po 7, 8, 9 godine od mene, da već tu sam praktično propustio voz da idem tim nekim putem koji bi lekar trebao da ide posle fakulteta, tako da dobro, ni za čim ne treba da se žali. Svaka odluka je posledica okolnosti vremena u kome tu odluku doneste. To je bilo tako vreme, jednostavno. To je ono kada sa prijateljima pričam, smo jednostavno žrtva tranzicije. Mislim, mi smo ceo život u tranziciji. Mi smo ceo život. Kada imam 46 godine, razmišljam, ja sam ceo život u nekoj tranziciji. I ne znam dok će, vratno će tako da bude... Do 80. Našao sam nedavno neki NIN stari 74. godine i naslovna strana ovako, pap, stabilizacija. Znači, od 74. mi smo nekoj stabilizaciji, tranziciji, demokratizaciji, transformaciji, znači mi ceo život prolazimo kroz nešto. Sve da se zakačilo. Sve što je stiglo. Ne, kad sam ja upisao fakultet 76. godine, onda prilike generalno za sve koji su upisivali fakultet tad,
najveći problem bio ne završiti fakultet, nego posle toga zaposliti. I vi kad se zaposlite, kao što recimo generacija moje sestre imala prilike, vi kad se zaposlite u nekoj firmi, onda ta firma posle praktično rešava sve vaše probleme. I stambeni problem, materijalni problem, imali ste jake sindikate, mnogo bolji standard nego što je sad. Ja sam upisao fakultet u tom vremenu, dok sam došao do kraja fakulteta, završio sam ga u roku. Sve se izmenilo, znači mi smo proživjeli ono hiperinflacije, raspad zemlje, ratove, dođete u situaciju, se zaposlite i ta plata vam nedostaje za 10 dana vaših mesečnih potreba. I onda normalno mora da razmišljaš alternativu, upravo što smo pričali malo pre. Znači onda ti... Dodatni posao i da. Gde naći sredstva. Gde naći, kako naći, mislim, oni koji su roditelji mogu da guraju fenomenalno, mislim, ja i danas imam podršku od roditelja, umjesto ja njih da pomažem, oni mene pomažu, paradoksalno, ali ima i oni koji nisu imali podršku roditelja iz bilo kog razloga i oni su normalno mnogo teže i prolazili. Mislim, nije lako, generalno, u ovo vreme od 90. do sad, nije lako bilo posvetiti se nekoj struci i samo to raditi i samo toga živjeti. Ja malo ljudi znam. Skoro sam putovao u Beograd sa Bojanom Četkovićem iz pozorište i onda smo nas dvojica analizirali onako u autobusu ujutru, u 6 ujutru, bez kafe kao što je imao. Ko je to od naših prijatelja uspio sam da zaradi za svoj stan? Bez podrške roditelja, bez... Imali nekog? Ni jednog nisam mogao da setim. Ni jednog jedinog. Znači ima nekih, ali možda su oni dobili za učešće za stan od roditelja, tako nešto. Retki su stvarno ljudi koji su mogli, koji su imali sreće, ne samo, ne da su svi nesposobni, jednostavno tako vreme bilo i jako malo i uspjelo da se u potpunosti samostalno realizuje. Znači mi smo praktično cijela jedna generacija koja je žrtva u vremenu ovdje. Tako da, eto, ja sam neki način podneo svoju žrtvu, time ne bavim se medicinom, htio sam nešto više od života. A ne samo da živim čak ne od prvog do prvog, nego od prvog do 20. pa onda da premošćavam nekako. Ali ti si, Nenade, doktorski posao zamenio veleprodajom dečije bebi opreme. Bilo. I? Pa dobro. Uspio sam, zahvaljujući tom poslu, da preživim one teške godine, dvoje dece. Dobro, 9 godina si uspješno to radi. Pa možda bi mogo to i duže da traje, nego jednostavno se promijenili tržišne okolnosti posle 2000. godine. Ljudi s kojima sam radio su počeli da ulaze u problemi, onda sam ja shvatio radeći veleprodaju da ću ja da završim loše ako ne izađem iz toga. Tako da nekako je to išlo, spletom okolnosti. Baš to kad sam rešio da zatvorim, onda nekako spletom okolnosti ušao sam u politiku koju sam izbjegavao godinama. Tako da, kako se ovo zatvorilo, tako mi se ovo otvorilo. I onda sam krenuo tim putem, razmišljao sam, već sam imao 30 par godina, rekao, šta će mene dvoje deca da pita jednog dana, gdje sam ja bio svoje ovo vreme pravio novac. Mislim, on shvatio da to nije dovoljno. I onda sam lušao to. Ali politika ti je oduzela vreme što se tiče deca? Ovo mnogo. Sad kad pomislim, koliko sam vremena potrošio, politika je generalno posao koji se... dosta obavlja popodne i uveče, znate, gomila kontakta, sastanaka, putovanja, ali evo da sam, to je često vezano za popodne uveče i on, kad sam izašao iz politike, kad sam shvatio koliko vremena, ja nisam posvetio deci, a trebalo je, posle sam trudio da ne nadoknadim to, ali definitivno politika u tom smislu mnogo skupa za ljude koji imaju malu decu. Skupa za njihovo vreme, mnogo se izgubi i mislim da generalno politikom treba da se bavi ljudi čiji su deca porasla. Sad imam se već jedno pitanje, ima li nešto lepo u toj politici? Ima, kako da ne. Mislim, kad god sam u situaciji da pričam sa mlađima o tome da se angažuju politički, ili su već angažuju, ja ih uvijek podržavam u tome, jer... Pa sam reče da treba stariji da se bave koji imaju odraslu decu. A dobro, mogu i oni mlađi što nemaju decu. Ali za roditelje s malom decom to je mnogo, mnogo komplikovano. Generalno, politika je za kreativne ljude. Mislim, možda u nekoj drugoj zemlji. Ovdje to malo teže ide, ali generalno bi politika trebala da bude mjesto gdje ljudi koji su više obrazovani, koji su kreativni, trebaju to što ulože u sebe da... predaju društvu, da iniciraju, da kreiraju neke promjene u društvu u kome žive, da bi sutradan pa našoj deci bilo bolje. Da ja ne razmišljam da će me deca se sele u Kanadu, u Australiju, u Švedsku, ne znam gde već. Ja bih više volao da moje deca
kad budu završili škole da mogu da se vrate u Kruševac, recimo da žive odavde, pa da odavde cijel svet bude njihov. Međutim, to, nažalost, nije slučaj. Nije slučaj ni što tiče politike. Pošto smo mi zemlja siromašna, sa siromašnim ljudima, sa mnogo ljudi koji imaju potrebe, potreba raznih, od toga da imaju potrebe za poslom, potrebe za novcem, potrebe za ovim, potrebe za onim. Nažalost, u politiku uglavnom ulaze ljudi sa potrebama i to onda i kreira posle njihov način vođenja politike. Često to i ne može da se zove politika, već ajde sad, kako da ga ne zovem? Rešavanje sopstvenih problema, recimo. Da li politici mogu da opstanu pošteni ljudi? Neće zvučiti demagoški ako kažem da mogu. Mogu, znam dosta... Ne, čekaj. Ti si mi postavio pitanje da mogu da opstanu. Politikom mogu da se bave. Ja sam upoznao stvarno dosta divnih ljudi koji su izašli iz politike čistog obraza. Apsolutno čistog obraza. Ali su izašli iz politike. Da, ali mnogo teško opstati u politici. Mi se opstali. Da, ali ne znam zašto, ali izgleda da oni koji imaju veće potrebe da se mnogo, da su mnogo agresivniji u politici i da ne biraju sredstva da sklone one koji im smetaju da bi došli do tog cilja. I onda je problem što, evo i dan danas, koliko ja poznajem, znam dosta ljudi u Kruševcu, ima stvarno, u većini političkih stranaka ja znam kvalitetno stoje, ali neki paradoks da uglavnom ti ljudi nisu na mestima sa kojih mogu bitno da kreiraju neke stvari. Ali i dalje mislim da kvalitetni ljudi, da kreativni ljudi, obrazovani, treba da se bave politikom. Na kraju krajeva, politika je od davnina fascinirala upravo baš obrazovane. Kako oni da nešto urade, da doprinesu da se neka promjena sprovede? Ja znam da se dosta uprošćavaju stvari. Politika, novac, politika, materijalni interes. Ali materijalni interes je samo jedna komponenta. Treba da bude, je samo jedna komponenta kod normalnog čovjeka koji se bavi politikom. Za one koji misle da se pošteno bavi politikom, čak mislim da materijalni interes ne mogu da zadovolje, uglavnom kroz to, jer su plate svuda male, pa vi kad pogledate kolika plata predsjednika države. Ja ne znam kako predsjednik države može u Beogradu da živi recimo sa 150.000, u Beogradu da živi sa 150.000 dinara, recimo. Može, zato što ništa ne plaća. Pa to ti misliš? Pa, mislim. Neki plaćaju iz svog džepa. Ali postoje druge koristi koje sam ja video u cijeloj priči, pristup informacijama, znanjima, upoznavanje ljudi, poznavanje sistema. To su nematerijalne koristi koje stvarno znači, evo ja sam imao prilike recimo kroz politiku da se upoznam s tim kako funkcioniše projektni menadžment i kad sam izašao iz politike imao sam želju time da se bavim. To znanje sam stekao zahvaljujući policiji, možda bi stekao i bez, ali eto mislim tako. Dobro, ali imaju političari određene privilegije? Pa, znate šta, ti nisi. Vjerojatno mi. Pa, ne znam koji sam privilegijima. Ako misliš da je privilegija to što sam poremetio holesterol, trigliceride, glukozu, da sam imao alopeciju na glavi od nerviranja, pa onda je to privilegija, tako. Ti si nadao da je bio pošten političar. Pa dobro, sad pitanje, to je definicija poštenja, mislim, ja sam takav kakav sam, odrastao sam u porodici svojih roditelja i oni koji su u Kruševcu dugo znaju i ko su moji roditelji i ko sam bio ja pre politike i ko sam posle politike, tako da glupo da pričamo o tome, o poštenju, ali generalno mislim da uz poštenje u politici je potrebna snalažljivost i efikasnost i probojnost, jer vi možda budete pošteni za sebe koliko hoćete, ako ste nesposobni, onda vam je vaš politički angažman potpuno nesvrsishodan. Vi ste onda zalutali u celu priču ako ništa ne možete uraditi. Je li tako? Da. Građevinska firma Vlasina Cigda. Projektujemo i izgrađujemo porodične i stambene objekte po vašoj želji. Napravite dom po sopstvenom ukusu. Promotivne cene stanova od 550 eura po kvadratu u Vidovdanskoj ulici kod Nove pijace. Novo, najpovoljnija i najbrža legalizacija objekata u gradu. Građevinska firma Vlasina Cigda. Ćirila i Metodija bez broja kod hale sportova. Telefon 444477.
zašto si ti si 2000. godine ušao u politiku i prva stranka je bila DSS? Mm-hmm. Zašto si odlučio baš za tu političku opciju i zašto? Pa ne, ja sam od 89. Bio homo politikus, formirao svoj politički stav, prošao kroz sve moguće studentske demonstracije i proteste, ali sam mislio da meni nije mesto u politici, ja treba da se bavim medicinom, a politikom političari. Međutim, to je mnogo dugo trajalo, 90-ih šta je bilo, i onda 2000. već mi je bilo pravo, ti kažem, sve jedno. Znači, daj nešto da uradimo, sam imao ideju, ako izgubimo na izborima tada, izgubimo, mislim, ja nisam bio tada na jednoj opciji, da to što se tad dešavalo da će da traje u nedogled, da onda možda ja moram da potražim neku alternativu za sebe. Onda sam, u to vreme bilo je za i protiv. Bio je taj kafić DM gde smo izlazili, to je bio Med Radulović, ajde mali, ajde dođu članice, ajde članice. Ja sam onda skonto da mogu da doprinesem rešavanju problema kontrole biračkih mesta, jer sam bio skoro na svim izborima kontrole. Onda se napravi jedan program za edukaciju kontrolora. Hoćem liberalizam, ajde mali u članice. I ja onda, ajde, rekao, nema veze, su članim, dam doprinos. I stvarno to funkcionisalo perfektno tim izborima. Stvarno smo odradili vrlo dobru edukaciju, nije bilo tad mogućnosti više da se nešto na biračkim mestima izvrši neka manipulacija. Pa sam se relativno brzo posle toga i povukao, pa onda su bili oni drugi izbori u decembru i ja to više sebe nisam vidio. Međutim, neki moj angažman u nevladinoj organizaciji G17 Plus je polako evaluirao i krajem 2002. kada je ta organizacija prerasla u političku stranku, već sam ja iznutra bio zreo da počnem svojim politikom ozbiljno, i onda to je praktično moj prvi jedini ozbiljan politički angažman. Ovo što je bilo u DSS-u, mislim, sreća sam tog perioda, pamti 5. oktober, pamti ono što smo radili. Ništa, demantujete odmah. Da, to je posebna tema. Da, ovi izbori su pokazali posljednje da je 5. oktober poražen, ali sad to nije stvar samo 5. oktobra, već svega ono što se dešavalo posle. 5. oktobar je bio vapaj građanske Srbije da ne živimo više kao izolovan ostrvo u svetu, da krenemo putem gde su gde oni razvijeni svet krenuo. Da su mi išli u rikverc 90. godina, oni su išli negde skroz nekim drugim putem. Mi jednostavno nismo 2000. razumevali svet. Mi smo znali što se dešava. Nove tehnologije su došle, novi načini komunikacije, nova struktura ekonomije, sve se izmenjalo u tih 10 godina. Mi smo živjeli negde u rikverc, piti Boga, kada u prvoj petoletki. Pa jeste ozbiljno. Mislim, moderna ekonomija Evrope se zasniva na prodaji znanja i usluga. A mi možda čak i dan danas razmišljamo samo o tome da nešto proizvodimo, pa to se promenilo, sad se proizvodi tamo negde na dalekom istoku, a mi treba da forsiramo ono što imamo, ono što su naše komparativne prednosti. Jednostavno, možda je, eto koliko već prošlo, 13 godina, cijela ideja 5. oktobra u mnogim segmentima poražena, ali ja sam u svakom slučaju ponosan na ono što sam ja lično tad radio, a posle angažman od kraja 2002. godine je bio angažman na građenju neke bolje zemlje. Bio sam tu nekoliko godina, pokušao sam da dam svoj doprinos i evo već 5-6 godina sam van toga. Tu si prošao sve nivoa, šta si, bio si predsjednik opštinskog odbora i pomoćnik predsjednika opštine i odbornik. Da, završio sam kao narodni poslanik u Skupštini i tu sam završio svoju karijeru. Da, pa jeste neko sve išlo brzo kad sam završio sa trgovinom, onda ušao u ovo i to je sve išlo jedno za drugi. Vodio sam G17 plus 3,5 godine u Krušicu i onako mogu da budem ponosan na posljednjim izborima koji sam predvodio organizaciju. Mi smo prvi jedini put imali bolje rezultate na lokalu nego stranka na nacionalnom nivou. Za 20% smo imali bolje rezultate. To je onako neka satisfakcija da ipak taj rad dao rezultate uprkos svim turbulencijama koje smo imali u tom periodu. Kroz taj period ja sam imao stranički angažman i angažman u lokalnoj samoupravi. Jeste to sve što si rekla, sam radio i imao sam prilike da upoznam politiku i na lokalnom i nacionalnom nivou i onako, mislim, zadovoljan sam. Ne mogu sada da pljujem po tom svom periodu života. Mislim, dosta sam ja naučio u tom periodu i tako mislim, ali sad ta znanja ne koristim normalno. Sad nisi potrebno, što si van politike. Pa dobro, pratim ja to, trudim se da pružim neki doprinos. Na godinu dana sam pisao kolumnu za Nedeljni grad gde se baš bavio tim stvarima, odnose između Srbije, Kruševca, Evrope, da pokušavam da nalazim neke zajedničke tačke, da pokušam nešto ne samo da kritikujem, nego da ponudim neko rješenje, pa tako i povremeno, tu i tamo, razgovaram sa ljudima, pričam, da ne bude sad kao
onaj deda iz Muppet Show-a, nešto samo sede po strani, nešto dobacuju, ali okej, bio to period jako, jako interesantan. Jesi, moram te pitati, da li ti se sviđa naša današnja politička scena? Ti baš imaš pitanja. Lokalno ili globalno? I lokalno i globalno. Ne sviđa mi se. Ne sviđa mi se jer je došlo, nažalost, već je to bilo izraženo posle 5. oktobra, ne toliko dok je bio živ Zoran Đinđić, ali kasnije, posle sljedećih izbora, došlo je do jedne disproporcije između izvršne vlasti, koja je bila pre svega personifikovana u vidu nekoliko ljudi koji vode sve one stranke koje su na vlasti, zakonodavne i sudske vlasti. U normalnim razvijenim demokratijama te tri vlasti kontrolišu jedna druga i postoje neka ravnoteža. Kod nas, nažalost, pošto mi nemamo kredibilne izabrane predstavnike naroda u lokalnim i nacionalnim skupštini, mi nemamo ljude koji imenom i prezimenom stoji za toga, već su to ljudi koji dolaze sa spiska partijskih i oni su apsolutno bili zavisni. Ja kad sam bio u parlamentu, ja sam morao da popišem blanko ostavku, praktično sam bio jedan od x poslanika. A ti dok si bio u parlamentu, poslanik sa najkraćim mandatom 3,5 meseca, zbog čega? Nisam bio mnogo poslušan. Jeste, da, tako bilo. Mislim, generalno nisu, to je ono što mene najviše razočaralo u politici, što nisu rezultati rada uticali na to da li će ići ovde ili onda, nego samo to da li si poslušan ili nisi. Ja u nekom momentu očigledno nisam bio dovoljno poslušan. Centrala, to je Verica Kalanović, je našla neko koji je poslušan i onda su samo to zarotirali i izmenili, a ja sam smenjen na jedan način koji je porazan za demokratiju, generalno, ne samo za našu, nego ošte, mene su smenili SMS glasanjem članova predsjedništva stranke. Da li ste za to da Nenad Krstić, zbog sukoba s predsjednikom stranke, ovo stvari sa Velicom Kalanović, da bude zamenjen sa tim i tim? Čak nije bila ni sednica nekada gde bi ja mogao da kažem svoje argumente, šta ja mislim o svemu tome, ja sam bio smenjen samo zato što njihov miljenik nije došao na čelo opštinskog odbora, posle je došao, kroz pritiske. Tako da, kada sam shvatio da čak ne mogu da budem smenjen ni na sednici, nego SMS, koliko to razdržava. Te noći nisam mogao da spavam kad sam to saznao, da je toliko to glasanje. Ali sam se ujutru, ne mogu kažem da sam se probudio, samo ujutru sam se istuširao i to sam ostavio za sebe, mada posljedice toga godina trpim, nije mi bilo lako da sve to sažvaće. To sam te pitan, kako si podnao to, znači, kako si prihvatio to, da više, da zbog te stranke si malo ne žrtvovao svoju porodicu, izgubio si vreme da provedeš sa decom, sa suprugom, a onda posle shvatiš da te politike nemaš ništa i da si na jedan ručan način skanio. Pa kako bi svaki čovjek reagao u toj situaciji? Vrlo bi razočaravajući, vrlo bi primirajući. Baš mi je trebalo dosta vremena da se oporavimo od toga. SMS, glasanje, da vas toliko ne uvaže, da pređu preko vas kao da ste ništa. Ja, da nije bilo par dobrih ljudi, ja bih bio posle toga socijalni slučaj. Znači, bukvalno, ja sam svoj privatan posao ugasio da bi se bavio politikom, pa sam bio u opštini, pa sam bio nezaposlen, pa sam bio u parlamentu, pa sam bio nezaposlen. Došao sam u situaciju da baš egzistencijalno budem ugrožen i da nemam nikakav posao i da nije bilo Živke Ilić koja je radila u fondu i sreće da bude sistematizacija, bude mesto za mene u fondu, ja bih vjerojatno bio socijalni slučaj. Pitaj Boga šta bi radio sa dva deteta, mislim, ne znam, znači, totalno poražavajuće. Onda, ajde sad, neko drugi ko to zna, pa da kaže, ok, ja ću se bavim politikom samo zbog toga. Nije lako sve to progurati. A je bilo onih koji su okretali glavu kad je sretno posle toga? Naravno. Mogu sam odmah pola imena kad izbrišem iz telefona. Jeste, ali s druge strane ostao mi jedan krug prijatelja stvarno kvaliteti s kojim se dan danas družim. Tako da ne mogu opet sad da kažem da su svi ljudi u politici loši, daleko toga, nego nekako možda posle 2000-te. Možda oni nisu prevagnuli. Malo pre smo pričali, definitivno je problem ovo zemlje što izvršna vlast kontroliše sve. I to je glavni problem u našoj dalje demokratizaciji, jer sve se svodi oko određenih centara moći, plus naš mentalitet koji mi volimo vođe, mi volimo da imamo koga da volimo. Pa onda kad taj zabrlja nešto, onda ga više ne volimo, a kroz istoriju te voljene vođe često su loše prolazile. I to je generalno problem naš. Mi bi trebalo
ne da volimo nekog, nego da procenimo ko će da bolje vodi ovu zemlju ili ovu opštinu, pa glasamo, pa da vidimo šta je on obećao, pa sutra šta je uradio, pa da procenimo da li to bilo dobro, da li ima neko bolje, pa da glasamo sutra za drugog i tako da menjamo vlasti relativno mirno, ali mislim da će nama biti potrebno neko vreme da mi onako kao narod sazremo, ali generalno veliki problem svemu tome je ova nemaština u kojoj se nalazimo. Znači, ovo sad imamo praktično jedan vrlo perverzan i komplikovan odnos između glasača i političkih stranaka. Političke stranke jure glasače, obećavajući im sve i svašta, znajući za njihove potrebe, ovaj nezaposleno, ovom treba ovo, ovom treba ono, sve se to lepo izobećava. Sutra... Iskreno ne mogu da verujem da još neko veruje u to. U to obećanje. Nada umire poslednja, kako se kaže. Ne, a sutra ta politika doće na vlast i sad treba da izvrši ta obećanja. I sad ti ne možeš sve da zaposliš po javnim preduzećima, da uguraš ovde levo-desno i onda opet se to nezadovoljstvo akumulira, a onda se dođe neko drugi ko lepše obećava i onda oni glasaju za neko drugog, sutra dan za nekog trećeg. Ja sam čuo ljudi koji sad u SNS-u koji kažu mi ako do sledećeg izbora dođemo do 15% bit će fenomenalan uspeh. Jer oni su svesni ovo je fantastičan uspeh koji se na SNS napravio, sad stvarno ovi rezultati izborni nisu viđeni. Međutim, sad je pitanje kako će ta stranka uspjeti da odgovori s tim, svim tim silnim očekivanjima ljudi koji su glasali za njih. Biće u velikom problemu, sad više nema mogućnosti tako lako da se zaposli, sad će redukcija zapošljenih, smanjivanje plata, smanjivanje penzija, mnogo nezadovoljnih, tako da mislim mi generalno klizimo negde, ne, mi klizimo, idemo lošim putem, klizimo u provaliju, jer ne može dovek da se ide ovako, jer evo sad čitamo po novinama, definitivno taj preglomazan javni sektor u kome se ne zna koliko ljudi radi, postaje teg oko vrata ekonomije zemlje koja inače nikakva. Tako da, ja ne znam šta treba da se radi, možda nisam dovoljno pametan za to, ali sigurno mislim da je jedna od prvih stvari mora da se izmeni politički sistem, mora da se nađe način da ljudi sa svojim imenom i prezimenom uđu u politiku. Koga sutra neće neki mlađi Dinkić da pripiše ovako kod on je postojao, znači SMS-om. Ti to ne možeš da preboliš i dan danas. Pa ne, dobro, eto, jedna od retkih prilika kada o tome pričam, nisam, osim mog kruga prijatelja, mnogi to ne znaju, mislim, ali normalna stvar da nisam išao 5. oktobra u Beograd da bi se neko tako zezao sa ljudima, zato što mu neko nije poslušan i tako. Demo je sad taj G17 posao Krušicu. Ne postoji. Pa da li neko odgovara zbog toga? Da li ta Verica Kalanović odgovara zbog toga? Ja sam pitao ko će biti odgovoran na koji Kukulić dođe za mesto predsednika? Da je bilo koga drugog? Ne, hoće Vojka na Kukulić. Evo, izvolite, gde vam je sad URS? Nemate stranku u parlamentu, ni lokalnu, ni ovamo. Ali to su već neki veliki vremenski period gde se zaboravlja koja šta priča, zaboravljaju se odgovornosti. Daj jedan mandat da budemo tu, daj dva mandata da budemo tu. Kao ono iz one priče jedan dan života, ili Andy Warhol što je rekao, 5 minuta slave, da doživim 5 minuta slave i poslednik bude propast. Tako da s tim pristupom i u policiji nećemo daleko, a nažalost sve se to reflektuje na situaciju u zemlji u kojoj živimo. Mislim, ja da ne pričam, svi znamo u čemu živimo i za koliko radimo, onaj koji ima sreću da radi, za koliko novca radi. A oni što ne rade, to tega ne pričam. Ja ne znam kako ljudi žive koji nemaju posao, koji nemaju nešto da privuku sa sela, ja stvarno mogu da zamislim, samo da zamislim. Dok se bavio politikom, imao se sukob sa jednim političarom ovde. Aha, znam na što misliš, da. Pa, hajde to... Jel, kako se smeš? Misliš na Momče Dunjaka, znam na što misliš. Momče Dunjak je za mene personifikacija svega najgoreg u politici. Znači, čovjek koji je potpuno nekompetentan, doživio reinkarnaciju za života. Znači, on je bio jedan majstor, čuo sam da je bio dobar majstor, možda i dan danas još uvijek, koji se spletom okolnosti našao u politici, to u stranci koja je bila praktično najjača u to vreme, koji je došao u Kruševac s jednom neverovatnom političkom logikom, znači da je pljuje po ljudima, da priča sve i svašta bez ikakve odgovornosti, da se zaklanja iza poslaničkog imuniteta, mene nagazio kad smo taj projekat realizovali. Znači, to su bile konferencije za konferencije. Za svaki 7 dana Nenad Krstić tema. Te je ukrao ovoliko, te je ukrao ovoliko. Znači, projekat od 90.000 evra, on kaže ja sam ukrao 80.000 evra. Prošla je revizija
nezavisne revizijske kuće. Prošla revizija nezavisna koju je angažovala Evropska agencija za rekonstrukciju, znači oni bi vidjeli da nešto ima tu. Ne, Momčad uvijek je najpametniji. Ja sam na kraju, kada više nisam mogao da izađem na kraj sa svojim roditeljima koji su kukali zbog toga svaki dan dođu, ja si čuo što je rekao na konferenciji, si čuo što je rekao na konferenciji Momčad Duvnjak, ja sam uzeo predstavio tabak i tužio ga. I šta se onda desilo? Desilo se da posle 5-6-7 ročišta se konačno pojavi i pozove se na poslanički imunitet i zamislite sudiju. Sudija onako čita sad šta je on napisao i ona mene pita, kako se vi izjašnjavate o tome? I onda kažem, po ovoj tački, ne znam koji tačka bio član Ustava, član pravilnika o radu narodnih poslanika, on ima pravo da se pozove na imunitet. I ona kaže, znate, nisam ja tu da tumačim pravo, da tumačim zakon. Ja sam tu da pročitam šta je on rekao i ja ću morati da uputim zahtjev Narodne skupštine da se on izjasni po pitanju imuniteta Momčila Duvnjaka, a onda se okreće prema njemu i kaže, a znate, ja sam to jedan put uradili u karijeri i zamislite, nikad mi nisu odgovorili. I ona to njemu kaže, ja gledam ovako kao ovca. I normalno uputila taj zahtjev i taj proces zastareo 4 godine i tako, pitanje koliko je proces proti njega zastarao. I ništa, trla babalana. Strašno, znači, to je za mene bilo poražavajuće, da znači, neko možda dođe bez ikakve odgovornosti da tera, da tera, da tera. I baš me živo interesuje da li mu sve zastaralo. Nisi proveravao. Znate što, on kaže, on je rekao na konferenciji novira, nisam ja tu sad da ja razmišljam o tome šta su meni donili, a meni su ljudi donili dopis, ja to lepo kažem na konferenciji i ćao. Valjda vi kao neko ko ima specifičnu težinu kao političar, treba da proverite neke navode, pa onda kad znate tačno čemu se radi, zađete na konferenciju i kažete, ovo je napravio ovo, ono je napravio ono. Ne, ovo je bilo godinama, tako mislim, nisam ja jedini koga je on nagazio, ali mi je žao stvarno što to nije dobilo sudski epilog. Ja se uvijek nadam da setim one tvoje priče, da ujutru kad odeš i odvedeš decu kod roditelja da pričuje dok ste na poslu, supruga, da tvoja majka, nadam da jesi li vidio šta se desilo, jesi li vidio šta rekli za dede? Da, svisne žena. Šta da joj kažem, mislim, ja sam bio već na neki način, ajde da potrebim onaj izraz u Google na to, mislim, već sam naučio da se nosim sa tim, ali kad vidim nju sa svojih 70-ta godina, kad dođe pa sa podočnicima, onako, sekira se žena, mislim, ona drasla u Kruševcu i u tom nekom starom Kruševcu, ljudi su vodili računa šta drugi pričaju njima, šta misle o njima, to je bilo dosta bitno, a meni već u politici nije bilo bitno šta ko priča o meni, ali bilo mi je žao i onda, mislim, pre svega sam tužio zbog nje, da bi sutradan imala možda satisfakciju da je to bilo kako jeste, mislim, imala. I štete, ispropustili smo na dobru žurku. Jer ja sam rekao svima koje znam, rekao, ako budem dobio Momčila Duvnjaka, sve pare ima da uloži, da dovedem jedan bend, da napravimo dobru žurku i da spučkamo taj novac i ćao. Ili da damo nešto za nekom kome stvarno taj novac treba i da se lijepo provedemo i da uputimo poruku nekom drugom. Sutradan koji se bavi javnim životom, čekaj, ne možeš da pričaš bez odgovornosti. Javno. I da pljuješ ljude, jer, znaš, ovo je sad vreme interneta, ti sutradan kad ukucaš bilo koga na internetu, na pretraživaču, izlaze ti te vesti ostaju, sve ostaje potkranjeno, znaš, sutra će neko da dohvati to i da... I reći će, Nenad Krstić ukrao toliko i toliko para. Da, da li je Nenad Krstić uradio ovo ili ono, to više nije bitno. Mnogo treba bude velika odgovornost onih ljudi koji su u javnom poslu, koji izgovaraju javnu reč, jer vi možete ljude da deražirate, da, mislim, da upropastite njihove porodice, da upropastite njihove karijere. Mnogo su gori slučaje ovo sad kako se u zadnjih godina hapse ljudi. Znači, neko ko je sumnjiče za nešto, on su hapsi sa sve kamerama ovako, pa izađe slik u novinama, dok vi posle objasnite jel jeste kriv ili niste krivi, prođe vreme. Valjda je kriv onaj koga neko optuži, pa da bude sudski proces, pa onda vi dobijete presudu, neko je kriv ili nije kriv. Od momenta kad se osudi, onda je kriv. A neko od nas ti je kriv neko čim ti izađe tako neki na konferenciji za novinare ili čim te dovate po medijima da te razvlače, mislim, i onda nije ni čudo što dosta ljudi sa integritetom zazire od toga. Šta će to njima? Možda ćeš više imati sreće sa drugom tužbom. Ti si tužio direktorku Republičkog zavoda, ne sviđa ti se ta tema. Nije problem, možda. Republičkog zavoda za zdravstveno osiguranje. Nisam tužio, prijavio sam. Ti inače radiš za novinu. Da. Šta je onda tebi radio?
ti baš imaš pitanja. Pa suoče sam se sa tim, eto da ovi, prošle godine je došla ovi, nova direktorka bez iskustva životnog i profesionalnog. I posle mjesec dana tada... Da, mislim, ajde da revidiram tu rečenicu. Ali da posle mjesec dana tada da bi izbaci s posla. Zbog čega? O, rekao, šta se udešava? Kada sam neki ružni film ušao, znači, ovaj, nije mi bilo jasno o čemu se radi, otišao na odmor s detetom, ovaj, dobijem informacije da je pokrenula proces da mi istera s posla. Posle pokušali da me ovaj, smeni onako pred narodom. Čekaj, imam ja integritet, stani malo. Ne možete tako. Ove, i prijavio sam protiv zlostavljanja na radu. 5 mjeseci se to razvlači u fondu. Jer po proceduri ja prvo moram poslodavcu, to je generalnog direktora, da radim još. Ta priča oko mobinga je relativno nova kod nas. Čak se i pravnici oko toga ne razumiju. Ja sam morao sve to da čitam sam, da vidim šta i kako. Jer mnogo je teško ovaj, kada ste bez političke zaštite i onda neko sa političkom silom udari na vas. Mislim, šta da radite? Da se povlačite ili da stanete. Kažeš, čekaj, stani, neće moći. Tako da, eto, mislim, doživao sam, eto, sad je to iskustvo. Život je tu da učimo, dolaze nove stvari. Ali za mnje si završio u bolnici. Da, i da danas pijem glukofaži amaril. Pa jest, mislim, imao se tu situaciju neprijatno da je tela da me smeni. Ja sam reagovao kako sam reagovao, smatram kulturno i civilizovano, i sam gomila argumenta sručio. I otišao u bolnicu i tamo mi je glukoza bila 17, pa 21, znači, ja znam što znači, tolika hiperglikemija, znači, moj organizam je tako reagovao da sam ja bukvalno mogao da spržim pankreas. I od tada sam, nažalost, na terapiji, lečim se s tim, mislim, meni je moja bivša asistentkinja na endokrini u Beogradu rekla, Nenade, prvo mora da rešiš uzrok, to jest problem, odnosno stres. Onda posle da rešavaš šećer, tako da ja, mislim, pokušavam već godinu dana da se izborim prvo sam sa samim sobom, ovaj, a kao mali Kalimero, mislim, uvijek postavljam se glupa pitanja o nepravdi, pravdi, nepravdi, zašto se to dešava, razmišljam da li sam nekog zeznu u životu, da li sam nekom načinio nešto loše, pa mi se ovako vraća, ali... Pa onda kažu, babe, ne znam zašto je to dobro, pa nemam pojma, stvarno ne vidim ništa dobro u tome da uništavam svoje zdravlje. Možda ćeš tek videti. Pa da, nisam ja jedini, mislim da, eto, jeste, ti si novi na tom. A je to sukoba došlo zbog toga što si konkurisao za direktora zavoda? Pa to je bilo posle, ja sam onda konkurisao namjerno, za inat što bi se rekli, nisam imao političku podršku, pa rekao, ajde, da imam sve uslove. I nisi. Pa prvi konkurs je poništen. Ima neko obrazloženje, pa onda bi bio drugi konkurs, posle koga je ona pre nekog vremena organizovala proslavu kao da je prošla. Ja danas kao kandidat nisam dobio jedan papir, ne znam, mislim. Mislim da je generalno loše da vi postavljate, pričam sad ne samo za ovo iskustvo, nego uopšteno. Mislim da je naš problem što često ljudi dolaze sa silom politike, dolaze da rade neke poslove i to rukovodeće poslove za koje treba znanje i iskustvo. Mislim da je generalno problem naše društvo što se često dovode ljudi koji se uče na direktorskoj poziciji. Valjda treba da bude drugačije, valjda treba prvo dođeš da budeš samostalni stručni saradnik, pa da prođeš ono što bi rekli od dole na više, da stekneš rukovodeće iskustvo i ti kad onda ovladaš firmom u kojoj radiš, onda si ti sutradan spreman da rukovodiš nečim. Mislim da su i moji koleginici našili medveđu uslugu kad su nju bacili da bude pravo direktor, jer vi treba da se nađete, vi treba da znate u gomili informacije da se snađete, gomila ljudi, da umete da donesete dobre odluke da rukovodite. Ljudi koji nemaju iskustva, oni treba da se uče polako, znači da prolaze jedna po jedna stvar, da polako postanu zreli rukovodioci i da pruža onda doprinos da te institucije bolje funkcionišu i da se napravi napredak. Ja ne znam, kad bi meni sad neko ponudio nešto, zašto nisam kompetentan, ne bi smela da prihvatim, bilo bi me strah. Znaš kako, ja sad donosim odluke o nečemu što ne znam. Nekog ću da unesrećim, neko će stane bez posla, zbog mene. Mislim, to treba da se živi s tim posle. Zbog toga nisi ni uspio u politici. Nenade, stigli smo do kraja. Ne znam da li sam propustila nešto da te pitam, verovatno jesam. Kratka ti je emisija. Hvala ti puno na ovom gostovanju. Hvala na kafi, bilo je, mi je prijatno. Hvala.
Stigli smo do kraja još jednog druženja, samo izlaska kao i obično pobrinuo frizerski atelje Lifestyle, tržni centar Millennium, tu su i naši prijatelji iz kafića Elements, Zakićeva ulica. Vidimo se za tačno 7 dana. Do tada svako dobro i prijatno. Građevinska firma Vlasina Cigda. Projektujemo i izgrađujemo porodične i stambene objekte po vašoj želji. Napravite dom po sopstvenom ukusu. Promotivne cene stanova od 550 eura po kvadratu u Vidovdanskoj ulici kod Nove pijace. Novo, najpovoljnija i najbrža legalizacija objekata u gradu. Građevinska firma Vlasina Cigda. Ćirila i Metodija bez broja kod hale sportova. Telefon 44 44 77.